A u narednim minutima priča iz Žablja. Kada je volja jača od svih izazova, onda nije toliko čudno da pas provede više od mesec dana zatvoren u rupi, bez hrane i vode. Ili ipak jeste? Da li je jedna terijerka Rifica iz Žablja uspela da posle toliko vremena bude ponovo kod kuće? Ako nekada pomislite kako nemate volje, kako je sve teško i naizgled nepodnošljivo, setite se Rifice, psa koji je 35 dana proveo zatvoren u rupi, dubine nekoliko metara. I da, preživela je. Iznemogla i uplašena, ipak se trčeći vratila kući. Dobro je znala da je neko nestrpljivo iščekuje. Da vam kažem, prvo sam bio zaplako. I šta je onda bilo? Jeste se izljubili? Jesmo. Kako si reagovala? Kako su reagovali svi u kuće? Pa svi su se lepo radovali. Svi plakali, tako sreće. Jesi mislio da se neće vratiti? Pa, malo. Svakodnevna potraga podrazumevala je postavljanje plakata sa njenom slikom, duga traganja, pa čak i aktiviranje drona. Onda je krenulo to da tražimo po ulicama, do benzinske pumpe smo išli stalno. I nema je. Onda imam jedan drugara tamo iz Boze, Marko Prole. On je meni rekao, kao, mogu imam ja dron, pa smo i to pokušavali da tražimo kao po dvorištima, da je nije neko uzeo. Kaže da je svako veče sanjao i da ni u jednom momentu nije gubio nadu da će se ipak vratiti. Za to vreme Rifica se snalažljivo borila. Prvo smo čuli da kako jauče. I došla sam ja prva da pogledam, videla sam da je tu dole i sačekala sam supruga da dođe s posla, došao je, pokušali smo da je izvadimo, nismo uspeli, davali smo joj hrane, supruge vode hrane, supruge pokušavao da smisli koga će da zove da je izvade i posle par dana smo rekao ajde da zovemo vatrogasce, nadam se da će nam oni pomoći i hvala dobrim ljudima što su došli i pomogli. Ipak do dolaska prvih zalogaja hrane prošlo je više od 30 dana. Veterinar Stefan Papić kaže da je pretpostavka da se hranila gušterima, a pojila kišnicom. Dodaje da je organizam savršena mašina i da će se boriti do poslednjeg momenta. Njenoj borbi došao je kraj kada se pojavila ekipa vatrogasaca. Prvo smo mislili da nije živ, međutim kad je kolega počeo se spušta dole, ona počela da mrda i onda smo izvukli psa. Malo bio problem da uđemo u rupu, sva sreća imamo kolege nove, mlade, vitke. Tako da je uspeo da uđe u rupu i izvukli smo psa. Vatrogasci iz Novog Sada i Žablja učestvovali su u spasavanju Rifice. Dodaju da je nakon izlaska iz rupe trčala. Delovalo im je, kako kažu, da ide u nepoznatom pravcu. Međutim, ona je dobro znala gde. A znala je i zbog koga se bori. Tih dugih 35 dana.